Zdravo svima, ovo će biti video snimak za drage ovnove i horoskop za mesec jun. Ono što će karte reći, ja ću vas posavjetovati i da ne gubimo puno vremena, bit će ovo video koji će biti kratak, jasan i direktno za naše ovnove. Tako da, za oni koji su također ovnovi u poznaku, mogu rezonovati, tako da vidimo šta će karta zapravo, šta će karte reći za naše drage ovnove, mesec jun. Morate se prepustiti vašim osjećajima, ne verujete sami sebi i morate više poraditi na tome jer vi ste jednostavno, ako ne verujete sami u sebe, teško ćete verovati i u druge. Vi ste najsigurniji kad imate to jednostavno konekciju sami sa sobom i to vam u ovom trenutku nedostaje, ali morate verovati sebi i biti više osvešćeni vaših osjećaja u svakom trenutku. Nemojte se plašiti, morate samo zaći malo više u sebe. Ako budete imali neke osjećaje nesigurnosti, samo se vratite sebi i tu će biti svi odgovori i tu ćete naći vašu snagu. Vi ste generalno znak koji je outgoing i neko koji je apsolutno, može se reći, ekstrovertna. Imate dosta ekstrovertnih osobina, ali morate se vratiti svetu i vaši puni abilities će zapravo doći još više do izražaja u ovom periodu. Dakle, vratite se zapravo ljudima, socijalnim kontaktima, jer to je ono što vama nedostaje. Također dolazi jedan period kada morate malo biti više ozbiljniji i malo da pokažete jednu stranu koja je ozbiljnija, zrelija i polako ove zapravo situacije koje vas u mesecu maju očekuju, trebate, malo ćete se možda uozbiljiti, što nije tako loše i zapravo sve ono što dolazi u ovom mesecu je, moći ćete, prebrodit ćete tako što ćete samo malo ozbiljnosti uneti u sve te događaje i jednostavno u sve te izazove koje bude donao mesec jun. Postoji naravno jedna osoba koja vam može pomoći u tome i nemojte se plašiti i nemojte oklevati da se obratite toj osobi za savjet i verujte, možda nećete uraditi onako kao što vam ta osoba kaže, ali u tom trenutku, zove me mama, ali u tom trenutku ćete, verujem, znati, samo da stavim na flight mode, u tom trenutku ćete, verujem, dobiti inspiraciju za vaše, kako završiti nešto započeto i opet, to se odnosi na ove prethodne karte koje kažu da se vratite socijalnim odnosima koje možda u posljednje vrijeme niste toliko negovali. Nemojte oklevati da uradite neke stvari koje možda do sada niste uradili. To će vas učiniti i probuditi neke potencijale koje vi zapravo imate, ali su uspavani. Tako da pokušajte nekada da napravite
možda, eto, savjet od tog prijatelja da primenite, iako mislite da možda neće u nekom trenutku upaliti ili to ne rezonuje sa vama, ali pokušajte da upotrebite nešto novo što je što vam se jednostavno nudi, nemojte to ignorisati. Takođe, bit ćete zaista svedok ono što radite, toliko ćete i dobiti. Odnosno sve koliko budete snage u nešto ulagali, vidjet ćete da će to roditi plodom i mislim da ako budete, ako ne budete dali maksimum sebe, ako ne budete bili probuđeni i slušali sebe, da ćete biti zapravo više iscrpljeni nego što mislite da će vas ta neki izazov i neko upuštanje u nove stvari, mislite da jednostavno neće doneti, to je nešto što priželjkujete, ali poslušajte nekada i druge i neke nove stvari, pokušajte malo ozbiljnosti u svemu tome, jer vratit ćete onu vašu vatru koju vi prirodno imate. Ako ne budete poslušali savjet, verujem da ćete više biti iscrpljeni nego što će vas iscrpiti te možda nove avanture koje vas zapravo i pale i nešto što će vam zapravo poburiti onu prirodnu vatru koju vi zapravo imate. Dragi onovi, ovo je bio tarot, Osho Zen tarot za mesec juni i nadam se da vam se dopalo.